Dani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast, a evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć Brennera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu, jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa.
žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta! Koliko pene! O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklajijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam.
Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. Da, hvala svima. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispršiti. Eto, ništa teško. Okay. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno ruzmarin. Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će i još lepši. Okay. Oho, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. Come on! U redu. Znam najbolji recept. What? Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi sushi da ćete svi biti oduševljeni. What? Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoj sushi. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško. Vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme je da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro.
To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Oh, no! Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Okay. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oh, no! Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. What? Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Hello! Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Uj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzim ih. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej,
Biće urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promućkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slomčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravilo serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. No. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Enid, prestani. Dakle, nacrtao sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel, a odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda i dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke.
Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojaka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice! Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to. O, svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. A Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Oho, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. O, pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovde? O, šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. Bije, to je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram sushi. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. Znam. Napravit ću tortu, to mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora.
a zatim pirinač, onda sir i to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako! Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane! Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolač u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade.
Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O, da. Super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Eni, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Challenge-u. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično. Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. A, to je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što Sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je Sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj.
Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. O, šta je ovo? O, to su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? O, čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Tvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. O da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. O, kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Jo, šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Okej, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo Sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super. Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna, ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva.
Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je Sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je Sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo Sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margot. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir izgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da sam malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde. Ejoj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije ne odostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, i Sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir. I dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margot, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imam ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to. Kakav divan dan, Sreda. Oh, wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila
završila sam. A hoće nešto čokoladno? Bit će urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promiješati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umjetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zalediti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? Super. Draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? I ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? Kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. Kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. Prvo ću ga naneti na usne. Tako je. Da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobednik.
pobedilo, čestitam! Da, ja sam pobedila. To! A sada želim ovakvu lepotu, jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slomčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks.
a zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? O, ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Šta je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. O da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Jeste li spremni? Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Napravite mi kolači. Lako. Pokušat ću. Dobro. Prvo treba napraviti testo, a zatim ga razvaljate oklagijom. Ali to nije sve. Kolači ću napraviti uz pomoć obične čaše. Eto, kad su kolači spremni, mogu se staviti u rernu. To je to. Ostalo je samo sačekati. Temperatura. Gotovo, čekam. Čaša je super, ali ja imam specijalni kalup. I zapravo običan kolač nije ukusan. Mnogo bolje kad su kolači čokoladni. Zato moram da razbijem Milku. Eto ti! Eto! Čega se plašite? Samo su mi potrebne čokoladne mrvice. Potrebno ih je sipati na kolači. Tako je. A sada sklanjam višak čokolade. I zatim sve stavljam u rernu. Gotovo. A ja ću napraviti keksiće neobičnog oblika. Na primjer u obliku zvezdice i jelki. Mislim da će Phoebe biti oduševljena kad vidi tako lepi kolači. O, kako slatko. Da li sam zaspao? Za malo da propustim kolači. Da sam se probudio sekundu kasnije, sigurno bi izgoreli. Pa vreme da ukrasim kolači. Prvo mi treba ovakve grickalice. Zatim mini Oreo. Od njih ću napraviti oči. Ali to nije sve. Zatim mi treba čokoladni sirup. S njim ću potpuniti oči i nacrtati usta. O da, odlično. Mislite da je to sve? Pa nije. Imam još i M&M's bombone. Ana, hoćeš probati? Naravno. Njam, njam, njam. Šta si uradila? Dao sam ti da probaš, a ti si sve pojela. Kako te nije sramota? Meni je preostalo samo 3 komada. Ali nema veze, od njih ću napraviti nosiće. Mislim da je ispalo baš slatko. U međuvremenu i moji kolači su spremni. Ali da bi bili još ukusniji, preliću ih nutelom. A zatim dodati marshmallow. Evo ga. Da bih istopila marshmallow, moram ih nabosti na štapić. Znam brz način za to. Gledajte. Ojoj, kakav strašan način.
Vrelo od luka će biti taman. Sada mogu da ih ispečem. Koristit ću šibice za to. O da, evo vatre. Ali je nemoguće to uraditi malim šibicama. Potrebna mi je ogromna šibica. Da, ona će mi sigurno pomoći. Odlično. Molim te, nemoj da nas pališ. Pazi. Budi oprezna, molim te. Ana. Ne paniči, sve je u redu. Jao, samo što ne može da se ugasi. Hajde! Jao, šta bi radili bez mene? Dobro što uvek imam svoje ledene supermoći. Ups, izgleda da sam malo preterala. Ali nema veze, ugrejet ćete se uskoro. Bitno je da sam zaustavila požar. Moji marshmallowi su spremni. Stavit ću ih na kolače, a zatim ću napraviti jedan veliki hamburger od kolača. To će biti veoma ukusno. O da, izgleda jako dobro, zar ne? Awesome! Zanimljivo, ali moji kolači će ipak biti najbolji. Ukrasit ću ih sa kremom. Nacrtat ću na njima sve što je vezano sa zimom. Pahuljica. Jelka. Da, treba sve obojiti. A sada dodatni ukras. O da, prelepo. I naravno ću nacrtati svog druga Olafa. O, pogledajte kako je sladak ovde. To je to, ja sam završila. Phoebe, vreme je da probaš. Wow, kako cool, sve izgleda veoma ukusno. Ali počet ću sa ovim slatkim hamburgerom. A nikada pre nisam videla ovako nešto. Originalno. Da, ovo mi se dopada. Dakle, dalje ću probati ovo. I ovi kolači su super. Cool. I konačno zimski kolači od Elze. O, mnogo volim Olafa. Wow, baš je ukusan. Awesome! Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Ovog je puta očigledno pobedila Elza. Čestitam. Ti si najbolja. Da, znala sam da će biti tako. Jeste spremni za sljedeću rundu? Napravite mi koktel. Žedna sam. Interesantno. Spreman sam. I ja isto. Taman znam jedan recept. To će biti veoma čokoladni koktel. Za početak ću uzeti čokoladni sladoled i staviti ga ne u usta nego u blender. Zatim idu čokoladice. Ne obične, već vazdušaste. I sve to treba preliti mlijekom. Ali tog nije dovoljno. Treba dodati malo kakao. O, odlično. Super. Također mi treba Nutella. Zamislite koliko će to biti slatko. Ostaje samo da sve dobro promešam. Uključujem i čekam. Sada treba pripremiti čašu. Krajeve ću premazati čokoladnim sirupom i ukrasiti marshmallowom. Mislim da će Phoebe biti oduševljena. Kakav miris. Lepota. A kad dodam još dodatni ukras, ona će mi sigurno dati pobedu. Kao ukras koristit ću šlag. Još ću dodati čokoladu Kit Kat i malo Malteser od bombona. Obožavam ih. Prelepe su. Znate šta? Ali ni tog mi nije dovoljno. I još malo Oreo kolača i čokoladnog sirupa i to je to. Da, to izgleda veoma dobro. Svaka mi čast. I ja bih rado popila ovaj koktel. Awesome! Slažem se. Ali ja ću uraditi nešto u svom stilu.
Za početak ću sipati u čašu sirup od borovnice. Posle toga ga treba lepo rasporediti po dnu. A onda ide kisela tečna bombona. Uz njenu pomoć ću nacrtati pahuljice koje ću zatim zamrznuti. To će biti kao dodatni ukras za moju čašu. Wow, prelepo! Divno! A sada sladoled. Naravno, također od voća. Treba ga ubaciti u blender, a zatim dodati ledene kocke. Tako je. Zatim treba preliti sve to mlekom i dobro umutiti. Uključujem i čekam. Gotovo. Sipam u moju prelepu čašu, a ukras će biti klasičan šlag. O da, ali imat ću i tajni sastojak, a to su pahuljice, prave i veoma ukusne. A gledajte koliko je to lepo. Sad ja. Prvo mi je potreban javorov sirup. Hej, šta to radiš? Izvini, malo sam se zaigrao. Pa dobro, umočit ću čašu u sirup. Nakon čega ću je umočiti u čokoladne mrvice. Da, osnova mog koktela će biti sladoled od vanile. Dakle, treba ga staviti u blender. A zatim dodati malo badema. Lepo je. Ostaje samo da sve prelijem mlekom. Evo ga, najlepše i najsvježije mlijeko. A sada mogu uključiti blender. Wow, prelepo. Gotovo. Sipam koktel u čašu i ukrašavam. Dakle, prvo ću ga ukrasiti šlagom. Bez šlaga nikako ne može. A onda ću koristiti tečnu čokoladu. O, kakva slatka slika. O, imam ideju. Da bih napravio tečnu čokoladu, treba mi vatra. Ja sam majstor u tome, tako da ću brzo napraviti vatru. Hajde, hajde, pali se. Još malo, da, gotovo. Sada čokoladu stavljam u čajnik i čekam dok se potpuno ne rastopi. O, gotovo. Joj, kako vruće. Dakle, čokolada je spremna, može se vaditi. A vatra više neće biti potrebna. Sklanjam je. Ja sam sve to radio kako bih nacrtao jelenovi rogovi od čokolade. Mislim da je to veoma dobar ukras za koktel. I posljednji dodir, šarene konfete. Da, tako će biti lepše i ukusnije. Dakle, Phoebe, vreme je da odlučiš čiji koktel je najbolji ovdje. Ali siguran sam da je moj. Probaj. Wow, prvo ću probati ovaj sa rogovima. Moj vrh mu je veoma dobar. Ali to nije dovoljno. Moram provjeriti kakav je sam koktel. Sad ću probati. Znate, očekivala sam više, a nisam baš ljubitelj badema. Sljedeći je hladan koktel od Elze. Šlag je super. A kakav je koktel? O, i koktel je super. Baš osvježava. Ostaje probati čokoladni koktel od Ane. Izgleda obećavajuće. Za sad mi se sve sviđa. Probat ću ga bolje. Ovo je nevjerovatno. Mislim da ću ovaj koktel popiti do kraja. O, da, to je jako ukusno. Znala sam. Ana, čestitam ti na pobedi. Svaka čast. O, da, nisam se uzalud toliko trudila. Drugari, u trećoj rundi želim špagete. Hoćete mi napraviti? Naravno.
Lako. To ja mogu. Prvo moram se rešiti kupovnih špageta. Najbolje praviti ih samostalno. Zato prvo treba zamesiti testo. Ovaj aparat će mi pomoći. Jaje. Brašno. Recept je jednostavan. Uključujem. Testo je spremno. Sad ga treba dobro razvaljati i seći na tanke trake. Da, odlično mi ide. A sad ga mogu iseći. U tome će mi pomoći nož od leda. O, kako je zgodan. Gotovo. A sada treba skuvati špagete. Phoebe sigurno neće jesti obično testo. Zatim ću dodati kapljicu plave stive boje i ukrasiti moje jelo. O, baš lepo. Ostalo je servirati špagete, stavit ću ih u obliku pahuljice. A sada ide sir. Pošto sam odlučila napraviti sve u stilu pahuljice, i seći ću i sir na taj način. Gledajte, izgleda odlično, zar ne? Sad ću taj sir staviti na moje špagete. O, da, prelepo. Nije loše. Ali ja ću ipak koristiti klasične špagete iz prodavnice. Treba ih skuvati. Bitno je kuvati malo duže, inače će biti previše tvrde. Ukus je super. Zatim ide meso. Napravit ću mleveno meso od kojeg ću formirati kuglice. Da, odlično mi ide. Siguran sam da će moje špagete biti najlepše. Sa mesom znam raditi, ne sumnjajte. O, da. Sada mesne kuglice treba dobro ispržiti. Tako je. Osjećam da su skoro gotove. Miris je ekstra. O, jau, stvarno su vruće. Šta to radiš? Pa one su na vrućem tiganju. Bolje uzmi ovo, to će ti sigurno pomoći. Gotovo. Ostaje samo dodati omiljeni kečap. I naravno grančicu bosiljka. Tako će moje jelo postati elegantno. Dobio sam klasične špagete sa mesom. Lepo, ali ja neću praviti isto što vi. Ja ću napraviti slatke špagete za Phoebe. Prvo ću tanko iseći slatke žele bombone. Yummy. Super! Tako je. Izgleda odlično. A zatim ću dodatno ukrasiti moje jelo slatkim bombonama. Wow, lepota! A umjesto kečapa ću to sve preliti sirupom. Mislim da ovo izgleda stvarno cool. Phoebe, ostaje da odlučiš ko je pobednik. Pa dobro, prvo ću probati špagete u obliku pahuljice od Elze. Moram priznati, lepo izgleda, ali ukus nije najbolji. Yes! Sad ću probati špagete sa mesom od Kristofa. Iskreno, ovako nešto sam ih htjela. Baš sam gladna. Wow, bravo! To je mnogo dobro. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Svaka čast. Ok, ostaje desert. Probat ću slatke špagete od Ane. Također su ukusne. Da, ideja je zanimljiva. Ali danas pobeđuje Kristof. Baš mi se svidalo njegovo jelo.